Borko, iz utakmice u utakmicu dobijaš sve više, da tako kažem, minutažu, sve ti ima više na terenu, vidim dobro treniraš, tako da očigledno da dolaze polako tvoje utakmice i tvoje vreme. Pa naravno, trener mi daje veliku šansu, na meni je samo da radim, da budem 100% skoncentrisan na treninzima i da nastavim da pokušam da se izborim za što veću minutažu. Kako je atmosfera u ekipi, kako te prihvataju ovi stariji? Atmosfera je odlična, učim od njih redovno, daju mi savete koje ja prihvatam dobro. U tvojoj okolini, ti si tu Piroćanac, u tvojoj okolini, u kojoj meri se priča o košarci, šta kažu tvoji drugari, da li postoji interesovanje, da li postoji onaj pritisak da treba da budemo ili moramo da budemo prvi i tako dalje. Šta osjećaš kad sa njima razgovaraš? Pa oni su impresionirani našim rezultatom koji smo do sad postigli, svi se čude kako smo uspjeli to. To je teško objasniti, ali... U nedelju imamo derbi, dolazi Vojvodina, još jedno iskušenje. Još jedno iskušenje za nas, ali ako ispoštujemo sve prioritete koje nam trener zacrta i ispoštujemo dogovor iz slačionice, nadam se da neće biti problema na toj utakmici. Dobro, ja ti želim sve veću minutažu i sve veći broj onih detalja koji su važni kad je u pitanju tvoje igre. Hvala. Srećno.